Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Za danas sam vam spremio 10 stvari na koje treba da obratite pažnju kada idete u neku grupnu vožnju. Da li to bila neka prva grupna vožnja ili čak ako ste već ranije vozili u nekim grupama, na što da obratite pažnju. I ukratko ću vam reći možda 5 stvari koje treba da radite i 5 stvari koje ne treba da radite. E sad, pod broj 1, to vam je tempo. I uglavnom to vidite sa onim vođom koji vodi grupu za taj dan, odnosno kakva će biti tura. Njega pitate za tempo, kojim ćemo tempom ići, da li ćemo ići, da kažem, nekim bržim ili sporijim tempom. Uglavnom, kada Goran vodi, kad je to kroz šumu, onda znaćemo da ćemo ići naravno brže kroz šumu i to sve, dok sa mnom, na primjer, onako neki srednji tempo gleda, uglavnom gledam da se prilagodim ako znam da neko u grupi možda vozi sporije, nema dovoljno sigurnosti i to sve, pa da kažem gledam da se prilagodim ako tako neko postoji. Ako smo svi u ovaj brzi u grupi, onda ja vozim kako inače vozim, a ako se, da kažem, ide nekim cestovnim putem, onda uglavnom idem ja prvi i uglavnom je znači to uvek sve brzo i agresivno i vozimo, ulazimo u krivinu, izlazimo i tako dalje. Tako da... zavisim od vođe, ne znam, ako je, nemam pojma, ovaj i onaj vođa, onda recimo će biti možda sporije, tako da sve zavisi od onoga ko vodi grupu za taj dan. Tako da gledajte, ako možete, naravno da se prilagodite tempu, nemojte nikad ići iznad, da kažem, svojih nekih granica, nego da vozite svoju vožnju, ali o tom ću u narednom delu. E sad, pod dva, pregledajte vozilo. Odnosno, prekontrolišite sve da li je sve mehanički i tehnički ispravno na biciklu, zato što dešavalo se da nekada se dogovorimo i ja još najavim recimo 7 dana ranije, taj dan, tad i tad, idemo tu i tu ćemo se naći. I sad šta se desi? Desi se, na primjer, da dođe ko treba i sad se čeka, na primjer, dvojica i trojica, ili dešavalo se da se isto jedan javi i kaže, ne znam, meni je ovo sa bajsom, ja ne mogu da dođem, recimo. Pa onda ovo je isto tako nešto, onda uglavnom čekamo, a trebali smo već da krenemo. Tako da, znam da uvijek nešto može da se desi, ali znate, tad i tad idete, onda možda bolje nemojte voziti, pa ostavite za taj dan kada budete išli u grupnu vožnju, jer kažem, opet, može i onda da se nešto desi, ali kažem, pre svega pregledajte vozilo, znači tehničku ispravnost, kočnice, naduvajte gume ako je to potrebno, mada ja najviše volim da se nađemo na pumpi, ako slučajno treba da se nešto kupi, da se doduvaju gume, da se još nešto proveri, da to odradimo tamo i onda naravno možemo dalje da krenemo gdje smo se uputili na put. E sad, pod broj 3, na primjer, priprema recimo sebe, torbe, šta ćete da nosite, znači obavite sve, ne znam, doručkujete, obavite WC, šta vam sve treba u kupatilu, odradite, spakujete u ranac šta vam treba, šta mislite da trebate da nosite. Taj dan imate kod mene na kanalu, sam ja već pravio video, ostavit ću vam u desnom gornjem uglu šta ja nosim i šta bi vama preporučio. Naravno, vi ako želite možete, a ako ne želite, naravno ne morate. Znači, da pripremite torbu i sve. Po meni je najbolje da odradite tu pripremu torbe uveče. Znači, da vidite, nosit ću to i to. Ja uglavnom napravim spisak šta ću da nosim, jer mi je lakše tako. I onda samo prekrižim ono što sam spakovao. Jer kad zapišem sve i vidim, mnogo mi je lakše nego da pamtim, jer desi mi se da nekad nešto zaboravim
Dešavalo mi se i onda najbolje ovako zapišem i onda samo otkačim, spakovao sam to, idem dalje, spakovao sam ovo, idem dalje. Tako da po meni je najbolje to uveče i onda ujutro samo doručkujete, obavite ko šta ima da li neki svoj ritual i onda znači samo krenete. Naravno možete i ujutro da pakujete, onda morate da ustanete ranije ako hoćete i to sve naravno ako želite da budete tačni, što bi bilo dobro, pošto ja baš i ne volim kada neko kasni i to sve ne tolerišem baš toliko. Možda mogu neki 5-10 minuta sačekam, ali generalno ne volim kašnjenje, volim da su svi tačni. Tako da, najbolje uveče to da spakujete. E sad, ako ste, na primjer, recimo, novi u grupi, najbolje da se upoznate sa svima. To je neka četvrta stavka moja. Upoznaj se sa svima, priđi svima, reci ja sam ja. Budi kulturan, fin, vidi sa vođom tog dana, odnosno te rute za taj dan, šta, gde ćemo, kako ćemo voziti, gde ćemo ići. Kažem, budi ono ljubazan, nemoj biti nadmen i to sve, jer to niko ne voli. Tako da ako je neko novi, ako se svi znate, onda nema, da kažem, potrebe za tim. Jedino ako je neko novi. E sad, pod broj 5, vozite svoju vožnju, odnosno vozite svojim nekim ritmom. Nemojte, na primjer, ako je neko brži, da jurite njega ili tako nešto, jer ne daj Bože, može slučajno da dođe do neke nezgode, nesreće, nešto može da bude, pa vam onda propadne i taj dan, propadne vam, znači ono sve što ste vi isplanirali, jer kaže može neko pasti, a i ne mora opet, znači vozite onoliko koliko ste vi sigurni. Naravno u grupi ako se znate, svi znate ko je za šta sposoban, ko koliko može da vozi, da doprinese i to sve, tako da po meni je najbolje da onaj ko vodi, uglavnom on i zna da vozi, znači on je da kažem najbolji, tako ću da ga nazovem, uglavnom da u grupi možda bude recimo 2 do 3 baš ono dobra vozača i onda uglavnom znači vođa da ide ispred, a iza grupe recimo da ide onaj ko vozi najbrže. Ja ću da vidim da tako praktikujem, da ja uglavnom idem skroz tamo na rep grupe, zato što uglavnom vozim, da kažem, najbrže, sve zavisi kojim putem idemo. Ako smo u šumi, onda ajde opet gledam da idem zadnji, nekako da imam pogled na sve i da mogu opet da ispratim, a opet Goran ide ispred, on vodi, naravno, od njega sve zavisi, on prvi istražuje put, stazu i tako dalje, ako ne znamo, na primjer, dešavalo se idemo neke staze, pa ni ne znamo i onda ono, ko ide prvi taj ispituje. I onda uglavnom da te koje otprilike srednji neki nivo vožnje voze, da ih stavim u sredinu i ja da idem od pozadi, a ne da ono da je sad handrim njih, hajde vozi, vozi brže, nego eto prosto da imam, da kažem, neki pregled i ja da pazim od njih, na njih, Bože, od pozadi, a Goran naravno pazi na nas sve spreda. Tako, mislim, sad sam samo dao banalan primjer, recimo, kako bih ja praktikovao, jer uglavnom sam ranije praktikovao da ide Goran, idem ja, nas dvojica najbrži, šta se desilo, bilo, mislim sam to i rekao u jednom videu, desilo se to da, na primjer, je Marko bio usek Uroša, koliko se ja sećam, na jednoj krivini kad smo išli za Vrdnik, sad stalno jedan te isti primjer dajem, ali čisto da skrenem pažnju ko nije gledao, pa eto da još jednom napomenem. I ako sam ja rekao pre, znači nagiba, jer to spuštate se dole, vidjet ću da vam ostavim bar onu mapicu, otprilike malu, kuda smo išli, kojim putem, vidjet ću to da nađem na Google, pa bar sliku da vam ostavim. I ako sam ja rekao na tom gore kao odmaralištu i Vidikovcu Zmajevac da kad krenemo sad, nemoj neko nekome da seče krivinu, nemojte jedni drugima da ulećete i nemojte, znači, jedni drugima, kako da kažem, znači, da ulećete, da usjećate i nemojte, znači, da se nabijate u dupe, u rep, nemojte jedni drugima da se nabijate, nego držite to rastojanje. Zašto držite rastojanje? Znači, prilikom, ako ovaj, znači, naglo koči, da vi možete isto u tom nekom, da kažem, periodu da odreagujete, a ne nabijete se jedan drugome u dupe i onda ovaj naglo stane i vi ili se zabijete u njega ili odletite van, znači, puta odletite u drugu traku, pošto su uglavnom
te trake sa dve strane, nema ono da su dve trake pa se ide na dole ili na gore, nego ono u suprotnom smjeru imate da vam ide vozilo. I ne daj Bože izleti i direkt u vozilo se zabijete. Ili se zabijete u njega pa se onda svi nađiđaju jedan na drugog onako kad ne držite to rastojanje. Rekao sam, znači držite rastojanje, nemojte uletati, nemojte seći i naravno neko je nekome uleteo umjesto malkice da je možda pritisao na kočnicu. Pa eventualno da je išlo za nijansu sporije i ne znam šta se uglavnom desilo, ja sam išao drugi, kao ne znam ko je išao pozadi, da li je Boki ili ko je, da li je Baka išao s nama, ne znam tačno sad ni ko je išao, bilo nas je možda 5-6, tako nešto. I kao ove dvojice su pali i rekao šta, kako, ovo, ono, i na kraju tu smo bili, da kažem, na toj nekoj raskrsnici, gdje je vamo je Kula se ide, u Vrbnik Kulu se ide jedan put, pa drugim putem se spuštate u Vrbnik, a vamo drugim putem idete direkt odmah u centar, tamo Vrbnika. I sad stojimo tu, sklonili smo se, znači, tu stojimo kod te kao neke velike table, već oko sliku mogu da vam nađem, pa da vam ostavim. Stojimo kod table, mislim da je Boki bio taj dan zadnji, i kaže, ova dvojica su pali. Ja pitam, ko kaže Marko Juroš, ko brate, kako, šta, kaže, ovaj ga je usekao, kaže, samo sam toliko uspeo, kaže, da vidim, i nekako je izbjegao, kaže, nisam ni stigao da stane, zato što stvarno kad idete, pogotovo isto i kad se povezete, sve je nizbrdo. I dobro, rekao, šta je sad i mi, ono, šta sad radimo, da dok dođem do gore, ne znam šta se dešava, znači, mnogo vam treba vremena dok dođete. I sva sreća, zvali smo na telefon, javili su se, bili, hvala Bogu, nije nikome ništa bilo ozbiljnije, lagano su se spustili, onda smo vidjeli da se spustimo skroz tamo do centra, lagano, znači laganim tempom, išli smo, znači tom, putem tim gdje je ta Kula, tu smo išli laganije, malo je, dosta je uži put nego kad se ide vamo glavnim, ali dobro, i onda sam video, malo je, znači Uroš glavu, da kažem, nije pocepao, ali odero je na jednom delu jer nije imao kacigu, i ako sam ja rekao, ljudi kupite tu opremu, oprema vas čuva od... Da kažem, ne mogu kažem od svega, ali zaštitit će vas od nečega, bar od tog proklizavanja kad padnete, pa kad kližete, nosite kacigu obavezno, pa jaknu, onu, pa rukavice, pa ako imate onu zaštitu dole za kolena, ono za kukove, što ja isto, kao onaj shorts varijanta, znači isto, znam da je puno, znam da je skupalo, odvojite, nije ništa skuplje od vašeg života, tako da, to isto, i rekao sam, dobre patike, ono sve, ako ima neke... bar nešto s nekim džavolijama, zaštitom, znači tako nešto. I eto, nije nosio kacigu i eto, zakači i gotovo. I onda smo ga sredili i sva sreća, sve je bilo u redu, ali moglo je nešto biti ozbiljnije, eto nama propao dan, zato što eto, neko prosto neće da poštuje ta neka pravila. Nego da ja pređem dalje. Na šestu stavku, to je kašnjenje. Znači, ja mrzim kad neko kasni, dešava se i meni nekad da zakasnim, ali uglavnom onda cimam, kažem, ej, izvini, kasniću toliko i toliko, kažem, nisam ni ja bezgrešan, da sad, kažem, uvek dođem na vreme, ali generalno ja to ne volim, ali eto, desi se slučajno, ne daj Bože, nešto, ali uglavnom javim, ili kad neko kaže, ej, kasniću, uglavnom, bolje i tako da ga sačekamo nego da furnja, da žuri pa da se zabije negdje, da mu neko izleti, da padne, ne daj Bože, i onda propade i dan i tura i sve propade. Znači, onda više volim da neko uzme na telefon pa pozove i kaže, e, izvinite, kasniću toliko i toliko, ali možete da me sačekate, ok, dogovorimo se, jel hoćemo čekati ili nećemo, može, može, ne može, ne može, sačekamo ga da dođe. I onda svi zajedno lepo krenemo gdje treba, tako da, ali uglavnom ne volim to, ali kažem, dešava se. A onda neka sedma stavka, da kažem, hvaljenje i priča mnogo o sebi. Recimo, pošto ima i takvih nekih likova koji vole da se hvale, ja vozim najbolje, ja svašta radim, ne znam, dižem na točak, skačem sa dropova, nemam pojma šta se radim, tako da... Kažem, ima ljudi takvi koji mnogo vole da hvale sebe i tako su neki nadmeni. Neću nikoga da usuđujem, ali da kažem za nekog možda ko je novi u grupi ili generalno, ja bar mislim da ljudi ne vole
takve ljude koji su nad meni i ne znam ni ja šta, misle da su najbolji i sve naravno, sve je to moguće, možeš ti biti najbolji i sve je to u redu, ali ne moraš se hvaliti ti, pusti da te drugi hvale, ono što se kaže za dobrim konjem se diže prašina, mislim da tako nešto ima na, tu, na taj fazon, tako da generalno to isto ne volim, ćuti i šta znaš, znaš, ako naravno volim kad neko zna, na primjer, ja znam nekad da skrenem pažnju nekome na nešto, ali ne da mu kažem, ne valja to, razumeš, nisi ti to dobro, to je treba ovako. Naprimjer, to je jedan pristup koji ne valja, a možete recimo neki drugi pristup da kažete, dobro je, nije loše, ali šta misliš možda da probaš ovako? I kažete, naprimjer, probaj tako, i onda on proba i on, naprimjer, može reći, super, nije loše, ovo je još bolje, hvala ti. Znači, opet vidite drugačiji pristup kad vi nekom kažete, ne valja ništa, trebaš ti to ovako, kad mu kao fazonu naredite da treba tako, i ono kad kažete, nije dobro je, ajde probaj možda ovako, možda je bolje ovako, vidi pa samo ono oceni. Znači, totalno dva različita tipa. Tako da, ipak onaj ko zna, ima znanja, treba to znanje da prenese i da usmeri na drugog, a ne da hvali sebe. Sada pređemo na tu osmu stavku, a to je da pretiče neko uvek sve i ono samo je, hajde, vozi, gaz. Ili da nekog tera, što je po meni najgora, ali ajde, dešavalo se i to isto. Uglavnom, ne valja znači sve da pretičete, da obilazite, kažem, uglavnom to onaj ko je najbrži i to sve dešavalo se i meni isto nekada da pretičem, ali nisam nikad preticao sve, uglavnom se pokaže rukom, ono, ajde, prođi ili tako nešto. Vidjet ću da nam odradi možda klip sa tim nekim znakovnim, da kažem, rukama i to sve, znači šta zašta znači, kako da ubrzate kad vam pokaže rukom, kako da usporite za skretanje, za stajanje. Vidjet ću da vam možda napravim video o tome. Ok, ako on vama pokaže ili vam da signal, hajde vi sad ispred. Ako postoji mogućnost, naravno da u traci zaobiđete, naravno ne vidite nikad u krivini da zaobilazite, jer ne znate da li neko dolazi vamo sa druge strane i može da svašta bude. Tako da, to je to. Onda sad što se tiče nekog devetog faktora, ne valje ni kad je neko, da kažem, negativan ili ne, recimo ono stalno, ma neće biti dobro, ovo je ono, ta neka negativa, osjeti se ta neka energija odmah, prenese se, da kažem, na grupu ili tako nešto, što ja isto ne volim kad je neko negativan. Ok, ili najgore mi je kad imam nekog potpaljivača, da kažem, i sveznalicu koji sve zna, ne volim i tako nekog, onako potpali, zeza, stalno nekog bocka, i onda ovoga već nervira to, naravno. Svakog nervira, iznervira i mene isto tako, ili, kažem, to niko ne voli. Šta znaš, zadrži za sebe, ili, kažem, podeli sa drugima, naravno, ako želiš, ako ne želiš, ćuti, i to ti je to. I da kažem, sad kao neki deseti faktor, to je neka stres vožnje, ću je nazvati, da kažem, ako se slučajno nekome nešto desilo, pa nije taj dan spreman, bolje da ne ide, bolje taj dan da ne ide, da se možda odloži za neki, da kažem, drugi dan, ili da kaže, idite vi, ja ne znam, ne osjećam se možda danas da mogu da idem, nisam nešto, iznerviran sam, ljut sam, besan sam, naravno, bolje ostani, pa ćemo se dogovoriti neki drugi put da ideš s nama, nego da ideš da voziš s nama i onda da si konstantno u nekom grču, pod nekom tenzijom ili tako nečemu, jer onda od te vožnje, da kažem, nema ništa. Uglavnom, vožnja služi za nekakvo opuštanje, bar nama, da kažem, psihičko i to sve, naravno, umorite se fizički, ali mislim da je mnogo bolje kad se vi psihički odmorite nego fizički uvijek možete i da legnete i da odmorite, da odspavate ili na neku masažu, možda relaks da odete i tako nešto, ali kad ste psihički umorni, mnogo to utiče posle i na fizički i na vas, možda neko zna da prenese tu, kažem, energiju, neku nervozu ili tu neku negativnu energiju i na neke druge ljude u grupi, tako da, kažem, bolje onda da ostane i
da ne ide nigde. Tako da, eto, ljudi, to vam je to za ovaj vlog. Ako vam se klip svideo, naravno, lupite like i pre svega subscribe i uključite zvonce. I kako ja uvek kažem, lali Berta nona preco, a mi se vidimo u nekom sljedećem vlogu. Pozdrav, ljudi! Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill.